Gospodine Karić, da čujemo kako će Pokret snaga Srbije nastupiti 11. maja. Pokret snaga Srbije Bogoljub Karić nastupit će najvjerovatnije samostalno, kao i stranka gospođe Pešić i gospodina Jovanovića. Mi za to imamo snage, imamo resursa, pre svega ljudskih, materijalnih, postoji volja birača, postoji javno mnjenje. Na kraju, kakve su to partije i stranke koje ne žele da učestvuju na izborima, nego samo na pojedinačnim i možda retkim konferencijama za štampu, da se isključivo kritizerski odnose prema stanju u državi, a da ne nude ništa novo ili progresivno što treba da Srbiju povuče u Evropu i da je stavi u red najrazvijenijih zemalja. Pre svega demokratskih zemalja, zemalja sa poštovanjem ljudskih prava, što je ogroman nedostatak u Srbiji, gde se ne poštuju elementarna ljudska prava. I cilj Pokreta snaga Srbije, Bogoljub Karić, je u stvari izbori, i niko ne treba se plaši izbora. Mene raduju ovi izbori. Jeste da su oni za nas, kako bi rekli Rusi, pečalni, možda teški, tužni, zato što dovodimo ipak javno mnjenje građane Srbije u poziciju da se odlučuju između dve opcije. To će biti možda i bolno, ali to je, kao što se vidi, neophodno. A gde ste vi između te dve opcije? Mi smo, znači, uvek prodemokratski, na demokratskoj strani. Mi smo za demokratsku Evropu, mi smo za demokratsku državu. Nisu meni ovdje neki drugi uvodili kapitalizam u Srbiju. To sam počeo ja, sa mnogim mojim kolegama, sa mojom braćom. Ja sam taj koji možda ne govorim toliko o Evropi, ali sam sigurno svake druge nedelje u Evropi, u mnogim gradovima. Poslovno, normalno, ne iz turizma. Znači, na samom, baš faktički na delu, mi se zalažemo za evropske integracije, za Evropsku uniju. Normalno potenciramo uvek da ne treba nikada zapostaviti tradicionalne partnere i saveznike poput Rusije, Kine, Indije, pre svega mislim u trgovačkom, ekonomskom i bilo kojem drugom smislu. O političkom programu ćemo još malo kasnije pričati. Ne, nije to program, ja samo kažem, vi ste pitali gde smo mi, ja vam objašnjavam. Znači, nemoguće je zamisliti Srbiju bez dva njena krila. To su Zapadna Evropa i Amerika. I drugo krilo je Rusija, Kina, Indija i da ne nabrajam. Pošto ste rekli na samom početku da samostalno izlazite na izbore, šta se desilo sa pregovorima sa SPS-om? Pa nismo razgovarali. Ne? Znači nismo razgovarali. Bilo je najava? Dozvolite. Da, novinari pišu uvek i... Jel to nisu bile istinite pisanja? Ne, dozvolite da vam objasnim ako imate strpljenja. Prvo, na lokalnom nivou, stav izvršnog odbora Pokreta snaga Srbije je da sami opštinski odbori odaberu sa kim hoće oni da idu. I to je jedno pravo šarenilo. Stvarno, ne znam više, do juče je bio spisak 87 potpisanih koalicija naših opštinskih odbora i tu su svi, bukvalno svi, evo od nas prisutnih ovde koji smo, pa dalje. Znači, neka gledaju oni svoj interes, šta je njima na lokalu najbolje. Oni znaju ko je kakav. Tamo se stvarno direktno glasa za čoveka, ne za neku opciju partijsku i tako dalje. A što se tiče pregovora, ako ste mislili za republički nivo, mi smo razgovarali sa svima. I to je logično da razgovaramo. I sa Demokratskom strankom, i sa Demokratskom strankom Srbije, i sa Novom Srbijom. Razgovarali smo i sa gospodinom Čedom Jovanovićem. Sad ne mogu da kažem liberalno Demokratskom strankom, jer tu ima više opcija, ali u svakom slučaju to je jedan blok, jedna partija. Znači, razgovori su bili sa svima. I jednostavno, rešenje za nas je najbolje, ako želimo da sačuvamo naše ime i prezime, to je Pokret snaga Srbije Bogoljub Karić. Znači, jedinstveno rešenje koje sam ja vidio, to je da mi idemo sami, samostalno, jer mi nismo prihvatili da budemo na nečijoj listi bez našeg imena i prezimena. Znači, kako bi pre rekla gospođa Dulić-Marković, bez identiteta. Naš je cilj sačuvati identitet našeg pokreta, time i našeg programa.